Barbara je prokomentarisala izjavu Darka Lazića. Da šta je ko budio u njemu, to je i dobio. Nakon njene izjave da je on tokom njihove veze izvukao život iz nje i da je on primer narcisoidnog poremećaja. Ja ne znam da li je ko očekivao neki inteligentniji, zreliji, manje, da kažem, narcisoidan odgovor. Savršeno je odgovorio. Baš kako sam mislila da će odgovoriti, tako je odgovorio. Ja stojim iza svega što sam rekla i trudit ću se da uvek budem neki glas koji će ženama koje prolaze kroz takve poremećaje i koje prolaze kroz takve neke odnose, koji će im dati snagu i veru u to da može da se živi nakon toga i da se prelepo živi nakon toga i da mogu sve same i da mogu da odu. S obzirom na to šta sada izjavljuju o Laziću i njihovoj vezi, pitali smo je šta se konkretno dešavalo u njihovom odnosu tada. Ne bih da detaljišem jer to je prvo je meni onako poprilično i dalje mi je žgaravica u stomaku od cele te teme, tako da nekako biraću da ne detaljišem, ali bilo je, rekla sam već, izguglate narcisoidni poremećaj i taj spisak koji će da se pojavi, to sve.